Snimamo. Travel bloger se rađa. Ja to ne volim, ali probam. Mi sedimo na terasi gde je najbolji internet i gde najviše jedu komarci i delimo sve ovo sa vama. Ja tu prelazim prag moje zone komfora. To nam je bila najveća greška. Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli u naš novi video. Ako nas prvi put gledate, mi smo Saša i Ana Marija, štikla, kafa, kravata. Mi smo vaša inspiracija za putovanja i zato ako još niste, obavezno se prijavite na naš kanal. O čemu vam pričamo sada? Ja sam malo pre objavio na Insta storiju da nam šaljete vaše pitanja, smo htjeli da snimamo Q&A. Dakle, pitanje i odgovore. Ono što smo primetili to je da je u prvih možda 5 minuta stiglo 300 pitanja, a to je kako se postaje travel bloger. Odlučili smo da ipak snimimo poseban video kao odgovor na tu temu. Ispričat ćemo vam kako smo mi to počeli, gdje su bili naši početci, kakva je bila vizija, da li smo imali plan. Odgovorit ćemo na ta, ajde da kažemo, često škakljiva pitanja. Možda pomoći nekom od vas da budete travel blogeri, što da ne. Mi bismo volili da imamo što više kolega. Tako da, evo naših savjeta, naše priče, kako je to sve išlo. I kako se uopšte postaje travel bloger. Već smo snimali o našem blogerskom putu, kako smo uopšte postali blogeri, zašto smo to uradili, šta smo sve radili da bismo postali blogeri i taj video možete pogledati, imate tu dole u opisu link do njega, a sada ćemo se baš fokusirati na deo o putovanjima. Dakle, ovo je stvarno video za one koje zanima šta se to travel blogeri rade, zašto rade i kako uopšte mogu da postanu bolji blogeri. Da, i mi se trudimo svakodnevno da budemo bolji i bolji. Ja bih sada volio da kažem i da odgovor na ovo pitanje kako se postaje travel bloger bude travel bloger se rađa. Međutim, realnost je mnogo drugačija od toga i mi smo se možda rodili kao neki putnici, kao lutalice, kao avanturisti, ali definitivno nismo rođeni kao travel blogeri i to smo postali. Kako smo postali travel blogeri? Prva stvar, imali smo jako veliku želju da putujemo, volimo putovanja, kao što već znate ako nas pratite, bili smo u Turskoj nekoliko puta na mjesec dana, voljeli smo da ostajemo na putovanjima jako dugo, na Kipru smo bili isto tako mjesec dana i to nam je bilo nekako kao wow, mi smo uspjeli da odemo, da istražimo to mjesto, bukvalno od A do Š i sve nam je to bilo, to je definitivno bilo nešto što nas ispunjava, što nas je činilo srećnim i što nas je jako držalo tokom godine i nešto za što smo živjeli, ne samo i dok smo radili, jednostavno smo mislili kako bismo mogli da odemo tamo, kako bismo mogli da odemo tamo i onda smo... Ne bi li bilo lepo da odemo tamo? Da, i onda smo shvatili da moramo da uradimo nešto po tom pitanju. Onda smo nešto kao počeli da piskaramo tamo vamo na WordPressu, pa smo, ne znam, pisali, ne znam kako nam je bilo u Turskoj, stavljali smo slike i ostalo, ali to ništa nije bilo sa idejom da mi postanemo travel blogeri. Mi u tom trenutku nismo znali ništa. Znali smo šta je blog, ali nismo znali da postoje travel blogeri, da postoje ljudi koji se stvarno time bave, koji od toga žive, koji jednostavno idu na putovanje tokom godine, totalno besplatno. To je bila fikcija za nas. Nismo puno znali, nismo imali koga ni da pitamo. Iskreno, mi smo sve što smo radili bili otprilike samouki i sve smo učili, nažalost, na sopstvenim greškama. Dosta dugo smo se tražili smo temu, tražili smo način, pristup, da li da se pokažemo ili da se ne pokažemo, da li da slikamo samo destinacije ili nas na tim fotografijama. I to je bilo, da kažemo, neko vrzino kolo, kao neko klupče koje je polako krenulo da se odmotava. Jako polako, ja bih rekao. Da, baš lagano, baš polako i onda kada nam pišete kao ja, vi imate samo 22.000 pratilaca na Instagramu. To nije samo 22.000 pratilaca na Instagramu, to je 22.000 ljudi koji vole samo putovanje. 22.000 duša. Prvo to morate shvatiti. To su stvarno ljudi koji stvarno vole samo putovanja, koji su nas zapratili zato što mi putujemo, zato što ih zanima, da ih inspirišu naša putovanja, zato što ih zanimaju nove destinacije. I to je poenta cijele priče. Morate da nađete vašu nišu. Šta je niša? Niša je nešto što samo vi radite
ili vi još jako mali broj ljudi oko Što vas. manji broj ljudi. Kako biste se izdvojili iz cele priče? Dakle, mi smo se pronašli u medenom mesecu, putovanjima za parove, volimo spa i wellness putovanja, ali sa druge strane volimo aktivnosti za parove na putovanjima. Dakle, penjali smo se na stenu, veslali smo, kajak smo probali smo, mislim da samo još nismo stigli da skočimo iz padobrana, ali i to ćemo vjerovatno. Da, iz padobrana. Iz aviona. Ali i to je u planu. Nećemo iskočiti iz padobrana kad budemo skakali iz aviona. I da ništa osim padobrana neće dati skočiti. Da. Okej. U svakom slučaju, to je naša poenta, niša je, dakle, putovanja za medeni mesec, za godišnjice. Dakle, inspirišemo parove da putuju. Naša niša to nije bilo u početku. U početku smo bili dosta široki i to su bila putovanja. Za putovanja. Putovanje zbog putovanja. Da, dakle, putovanje samo da nisam kod kuće, otprilike. Što nije se pokazalo baš dobro, prosto nismo imali, i svi vi koji nas pratite, sada nas pratite zato što vi putujete uglavnom u paru. Ajde, ne mogu da kažem pretežno i skroz, ali uglavnom u paru, tako da mi vama dajemo ideje kako da putujete u paru. Parovi koji putuju možda više puta godišnje, jednom, parovi koji se spremaju za godišnjicu, da proslave godišnjicu braka na nekoj destinaciji, medeni mesec, to je naša niša. Ako, na primjer, neki dečko hoće, na primjer, da veri devojku na putovanju, mnogo vas nam se javlja, piše nam privatne poruke, da organizujemo zajedno. Da vam kažemo koja bi agencija mogla da vam pomogne u cijeloj toj priči, da vam kažemo koje su to destinacije koje bi mogle da oduševe devojku, a da nije Pariz. Da, jer da nije kliše. Da, to su stvari koje mi radimo, koje volimo da radimo i to su dvije najbitnije stvari. Da pronađete nišu, da eksperimentišete, da non stop eksperimentišete i da radite stvari nekad koje ne volite. Naprimjer, ja mrzim masaže, stvarno mrzim masaže, ne volim to, ali sam to radila. Vidjeli ste na Tajlandu da sam to radila, probala sam, nekoliko puta sam se masirala i u raznim estetskim centrima i to se... Ja to ne volim, ali probam. Ja tu prelazim prag moje zone komfora, a to je ono što i vi kao travel blogeri morate da radite. Dakle, meni nije bio problem da stanem u Avantura parku na onu ivicu najviše, onog zipline i da se spustim niz taj zipline. Apsolutno mi to nije bio problem, meni su bile problem masaže, da uopšte pustim, da mi neka tamo azijatkinja bode noge. Jednostavno, to je bio moj problem. On je imao razne druge fikcije u glavi koje je morao da premosti i da se prepusti cijeloj ovoj avanturističkoj priči. Jer vi kada radite putovanja, vi morate da probate apsolutno sve. Da budete spremni da jedete hobotnicu. Ja mrzim ribu, mrzim bilo šta što je iz vode, ne volim to da jedem, ali sam jela hobotnicu. Ja, na primjer, sam dosta veliki gurman i volim tako da probam svašta. Ajde, stvarno volim da jedem razna tradicionalna jela i sve to, ali recimo da mi je neko pre 5 godina rekao da ću jesti žablje batkove, da ću jesti kako se zove, crve, skakavce, bubašvabe na Tajlandu koje smo jeli, ja bih rekao, tebi nešto fali. Da, otprilike. Međutim, tamo baš kad smo bili, shvatio sam da prosto vama bi bilo interesantno da ja zažmurim, zagrizem, otkinem glavu tom skakavcu i da to žvaćem i da to probam i da vam kažem kakvo je, da biste znali ako odete u Bangkok da li to da probate ili ne. Da li strašno ili nije? To je bio neki moj prag koji, nisam mislio da ću ikad moći da pređem. Sad mi je drago što sam ga prešao i što sam vidio da to nije ništa strašno, ali znate, kad ne moraš to da radiš, onda si u fazonu kao, to nije za mene, ja ipak to ne mogu. Radeći sve ovo, shvatili smo da možemo mnogo više, da moramo mnogo više i shvatili smo da u stvari nije to sve tako užasno. Da, 90% stvari stvarno nije loše. Naprimjer, dopalo nam se penjanje na stenu. Što, apsolutno, da smo otišli na bilo kakav odmor ovako, koji nema veze sa blogom ili, ne znam, na bilo kakvo letovanje, zimovanje, gdje god, ne bismo sigurno stavili one kanape oko nas i rekli, aj sad vi meni da pokažete kako da se ja popnem na tu stenu. To u životu ne bismo radili. Međutim, zahvaljujući ovom poslu, mi smo to probali. Znamo mnogi ljudi i hvala Bogu upoznali smo puno ljudi čak i na Zanzibaru koji jednostavno to rade iz zadovoljstva, zato što im je to hobi i to je meni vrlo interesantno da čujem da postoje ljudi koji to vole. Ja lično to ne bih znala da mi je interesantno da se mi ne bavimo ovim. Ako vi radite klasične stvari kao što je odete na plažu i ceo dan vam se sastoji iz toga što
doručkujete, odete na plažu, izađete u grad i to radite 10 dana, niko neće da vas prati. I s vremena na vreme se pućite za selfie. Da. Kad biste imali nešto da postavite na Instagram, onda ovo nije za vas. Nađete neku drugu nišu ili nešto što bi vam bilo interesantno, ali poenta cijele ove priče je da se prepustite avanturi. Pričali smo i o tome koliko nam je bilo neprijatno prvi put da uđemo u spa centar. Dakle, stvarno nam je bilo neprijatno, nismo znali šta se tamo radi, zašto ljudi idu tamo. Bili smo mladi dosta, nekako nam je to bilo ja to rade samo stariji, šta ćemo mi tamo, šta će nama te masaže i ostalo. A onda odeš i shvatiš... umengaš se između bake i deke tamo onaj džakuzi i kuliraš i vidiš da to u stvari i za tebe i za njih i da je to sve potpuno normalna stvar. I ne znam, ajde kad sam već spomenuo Instagram, što se tiče društvenih mreža, to je stvarno sljedeća stvar o kojoj bismo pričali, to je da je sve bitno. Sve što se vama desilo u toku dana postaje bitno ljudima koji vas prate. Vi ste tražili od nas da malo zađemo dublje u naše živote, u našu privatnost, u sve to, u smislu šta koristimo od kozmetike, gdje smo kupili neki deo garderobe, šta od opreme koristimo za fotkanje, za snimanje i tako te neke stvari, koje osiguranje koristimo, kako živimo, kakav je naš običan dan kada ne putujemo, kada putujemo. Dakle, vi ste tražili da mi vama dozvolimo da uđete u naš život onoliko koliko mi smatramo da treba, ali to stvarno mnogo više nego što smo mi zamišljali pre 5 godina. Otprilike, da. Pre 5 godina mi nismo htjeli da se fotografišemo, stavljali smo klasične fotografije na Instagram kao što to radi svi fotografi, a onda smo u jednom trenutku shvatili zašto bi bilo ko pratio nas kada je naša fotografija previše amaterska i to nisu neke wow fotke koje bi svi lajkovali, jer pre svega nismo imali opremu kojom bismo mogli da slikamo te neke wow fotke. I onda smo shvatili zašto bi neko nas pratio kad može da prati bilo kog fotografa koji će to isto da slika i da... I koji kida. Da. Koji kida to što radi. Će biti wow, on će to obraditi u Photoshopu ili što god da radi, stavit će na Instagram, naravno će da ima lajkove, pratioci i ostalo. Mi nećemo, zašto? Zato što je to amaterska fotografija. Šta smo mi uradili? Odlučili smo da stanemo ovako ispred vas i da kažemo ja sam Saša. Ja sam Ana Marija. I mi ćemo da putujemo za vas i da vam pokažemo fantastična mesta i da vas inspirišemo da putujete i vi. To je bila možda jedna od najboljih odluka koje smo doneli, definitivno, i žao mi što možda nije došla malo ranije, ali okej. Godinu dana ranije. Godinu dana ranije, da. Ali definitivno kada smo mi stali ovako kao potpuno obični ljudi iz male sredine koji imaju velike apetite da upoznaju ovaj svet, da upoznaju ovu planetu i da to prikažu vama, onda su počeli da se dešavaju, da kažem, čuda. Počeli smo da delimo stvari na Instagramu, na Facebooku, na našu Facebook stranicu, imate dole sve linkove, na Twitteru, evo nas sada i na YouTubeu, koji smo odlučili stvarno da zagrizemo, što bi se reklo, i da vam damo nas kakvi jesmo, kome se svidimo, super, kome se ne svidimo, svidjet ćemo vam se vremenom. Tako da, šta smo uradili? Odlučili smo da delimo te neke stvari sa vama. I svakodnevice, i svakodnevnog života, neke lepe stvari, manje lepe stvari. I mislim da je to bila dobra stvar i dobro što smo postavili granicu ispod koje ne ide. Da. Za sve mora da postoji granica. I tu postoji još jedna stvar. Vi kada putujete, bez obzira, nije bitno kako se osjećate. Zašto? Zato što vi jednostavno morate da snimite to. Mnogi ste se žalili na video iz Romulijane. Zašto nismo raspoloženi? Zato što vi kada putujete 175 puta u toku godine, jedan dan jednostavno ne možete da budete raspoloženi. Desi vam se nekad da ste smoreni, da morate da shvatite da mi verovatno nikad nećemo da se vratimo više na tu destinaciju. Nemamo vremena da se vraćamo na stvari koje smo već jedan put obišli i zato smo jednostavno htjeli da vam predstavimo tu destinaciju kako god. Mogli smo da stavimo samo muziku preko tih kadrova iz Romulijane, ali onda vi ne biste čuli apsolutno ništa o tome i to vam apsolutno ne bi bilo ni malo interesantno ni zanimljivo. A meni je drago što smo stavili to, zato što smo vidjeli vašu reakciju i zato što vidim da ste vi nas doživljavali pre tog videa kao neko koji je uvijek raspoložen i koji je uvijek u modu da priča. On jednostavno tad nije bio raspoložen i to je to. Ispričat ću vam zašto, ja sam očekivao, imao sam potpuno jednu fotografiju u glavi koju sam želeo da uradim, kiša non stop padala, nismo mogli da sednemo gde sam ja mislio, bilo je dosta dece oko nas ekskurziji, jednostavno
te neke situacije, kada ti odeš tamo, imaš recimo sat vremena da napraviš jednu fantastičnu fotografiju, ne uspeš da uradiš, a zbog toga si došao, jednostavno ne mogu da odglumim da sam dobro raspoložen kad nisam. Jer ipak je to naš posao, to je ono što mi radimo, trudimo se da ga radimo najbolje što možemo, trenutno sa opremom koju imamo. I kada dođemo do neke nove stvari, mi se trudimo da iz te nove stvari, kao što je na primjer GoPro, izvučemo najbolje. Da morate da budete iskreni i prema sebi i prema vama prema publici koja gleda ono što vi radite. Mislim, bilo bi malo bez veze da smo mi otišli tamo kao sve sredstva, sve strava, sve super, a u stvari mi smo bukvalno bili smoreni jer ne možemo da odradimo to zašto smo tamo došli. Da. Sa druge strane, kad smo bolesni, na primjer, vi ne znate da smo mi bolesni. I mislim da je to stvar koja je intimna i koja ostaje bukvalno samo ona i ja znamo, dalje od toga ne ide i mislim da je to stvar koja ne treba pridavati toliko važnosti. Dakle, vi nas niste videli nikada ni na jednoj destinaciji da je neko bolestan, da je neko povređen. To je još jedan od napora sa kojim smo mi morali da se nosimo, dakle kada smo bolesni da se to ne vidi na fotografiji, na snimku, da ne ostanemo da ležimo u sobi, recimo kada neka ekskurzija, nego smo ponekad morali sa temperaturom da obiđemo neke stvari, da vidimo, da uđemo u avanturu bez obzira na sve. Na to morate da budete spremni ako želite da se bavite ovim, jer nemoguće je da budete zdravi 365 dana i da 365 dana budete raspoloženi, jer nikad ne znate kada ćete odputovati. Da. I zato je jako važno da odlučite šta je ono što publika stvarno treba da vidi i šta će stvarno njima uticati na putovanje. Dakle, ako se vama dese neke stvari koje jednostavno nisu za snimanje, nemojte da ih snimate. Nama se, na primjer, desilo da smo imali saobraćajnu nesreću na Kopaoniku bukvalno pred turističku sezonu. Šta želimo da vam prenesemo? Dobru energiju, lepe stvari kojih stvarno ima puno. Mnogo više nego ovih, to je sigurno. Trikove kako da se bolje snađete, gde je bolje da prođete, gde je jeftinije, gde je skuplje, gde možete da kupite određene stvari. Naravno, ako postoji neka opasnost na nekoj turističkoj destinaciji, naravno, morate da upozorite publiku na to, kao što je, na primjer, ako postoje džeparoši ili ljudi koji hoće da prevare, koji su veoma česti na nekim, na primjer, dalekim destinacijama. Da, na primjer, morate da kažete, kao što smo mi rekli, nemojte da uzimate bilo šta na Tajlandu, jer, mislim, nećete znati da vozite levom stranom, voze kao da nisu normalni, a tek na Šrilanci o tome neću ni da pričam. Na Zanzibaru ne postoji put, vidite kroz šumu, znači mora neko da vas odveze od tačke A do tačke B i nije pametno da se upuštate sami u tu avanturu. To su neke stvari koje morate jednostavno da znate kako da prenesete publici, a da ih ne uplašite. Upornost. Mi smo bili uporni od samog početka da hoćemo ovim da se bavimo, da bismo voljeli da radimo ono što volimo, jer onda kao ne bismo radili ni jedan dan. I stvarno to jeste ispalo tako, ali mi smo, ajde kažemo, od mladih početaka krenuli tako da razmišljamo i odlučili smo jednostavno hoćemo ovo da radimo, hoćemo da probamo. Mnogo smo učili, mnogo smo radili, mnogo smo se menjali. I to pod mnogo, stvarno mislim mnogo. Ja sam se okrenuo za 180 stepeni, potpuno ono što sam ja bio, recimo, ajde kažemo, pre 10 godina, ja sam sada potpuno 10. osoba. Znači, morate biti spremni da vas ta putovanja, taj posao, u stvari potpuno promeni. Morate biti otvoreni za promenu, jer ja se sebi sviđam trenutno ovako kakav sam. Mislim, jeste to je samo nešto loše, da kažem da je loše uticalo na mene, naprotiv, nego sam počeo drugačije da gledam na svet i... Nekako vam sve bude lakše i nijedan problem nije stvarno problem. Jasnije. Da, i sve nekako, sve što se dešava na tom putu, i loše i dobro, znate da će da se reši, na kraju ćete otići kući, nekako na ceo svet gledate stvarate mnogo veću i širu sliku. Kad pomerate sve te granice u sebi, kad preskačete konstantno tu svoju zonu komfora i kad idete iz jedne avanture u drugu, pa onda idete na neki odmor, pa tamo ovamo, nekako jednostavno prestanete da gledate svet kao neko strašno, čudno mesto, puno problema, nego jednostavno vidite sve te divne plaže, sve te lepe uličice po Evropi, nasmejane ljude ili šta god. Jednostavno shvatite da je svet u stvari jako lep i da ga stvarno treba istražiti i da je šteta sve to ne podeliti sa drugim ljudima koji možda trenutno nemaju mogućnosti da putuju, ali ko zna, za jedno 3-4 godine možda će imati mogućnosti, možda će se setiti, možda će se setiti u nekom trenutku, vidio sam to tamo, ko štikla, kafa, kravate, mogao bi možda i ja to da probam, bilo im je super, možda će biti i meni. Bilo mnogo takvih slučaja. To je u principu poenta cijele ove priče. Isto, šta morate da radite? Morate da odgovarate na poruke. Mi smo poznati kao neko ko
ajde da kažem, na ovoj blogerskoj sceni koji stvarno odgovaramo svima na poruke. Imali smo jedan peh što se tiče poruka kada je Instagram sve to izmešao i jedno možda 30-50 poruka 50 ljudi nije dobilo odgovor. Stvarno mi je žao, ne znam šta se desilo, poruke su izgubljene. Jedno sam slučajno kliknula decline all, da. Tako da izvinjavamo se, ali stvarno se trudimo, evo, vi znate da mi odgovaramo stvarno na sve poruke i kada nas neko sretne na ulici, sednemo, popričamo tu, ne moramo čak ni da sednemo, odmah se ispričamo, poznamo se kao da se znamo 100 godina, ispričamo se, tako da mi smo poznati po tome da smo sa svima vama, sa ljudima koji nas prate onako kao drugari, mi smo u stvari drugari, nema tu šta, mi smo zajedno u svemu ovome i koliko mi dajemo vama, verujte, vi nama dajete duplo više. Imamo tako neki super odnos, da kažem, ne mogu da kažem ni publikom, ne mogu da kažem fanovima, nego jednostavno sa ljudima koji nas prate, zato što imamo tako neki drugarski odnos i čujemo se bez razloga, i gde ćete sledeće, možda bi mogu ja, možda se vidimo, i tako neka zajednica super se stvara oko svega ovoga, što je nama potpuno ludilo jer nismo očekivali da će se ikad to dešavati, ali evo, dešava se. Posle cijelog tog avanturističkog dana, vi se prebacujete na društvene mreže i morate da odgovarate na poruke, morate da postavljate Instagram priče, morate da spremite sliku za Instagram. Morate da editujete video. Morate da sredite video ili šta god. Dakle, jednostavno morate da budete spremni da, iako vam je dan bio previše naporan, da morate da odvojite još minimum 2, 3, možda i 5 sati. 5. Za još nešto, s tim što uvek morate da gledate da imate minimum 6 sati noćnog spavanja da biste sutra bili odmorni za još jedan krug svega toga. Jako teško i dosta naporno, dok svi recimo iz grupe, ako je to neko grupno putovanje, spavaju ili su otišli na večeru ili u kafić ili u diskoteku, svejedno, mi sedimo na terasi gde je najbolji internet i gde najviše jedu komarci i delimo sve ovo sa vama. Na sve te stvari ipak vi, budući travel blogeri, pretpostavljam da ovo gledate zato što želite da budete travel blogeri, morate da budete spremni. Puno je sadržaja, puno je plasiranog sadržaja i to je to. Dakle, morate da budete spremni da stvarno budete u tom kontaktu sa publikom koja vas prati. Da biste sve to stigli, budite spremni da se odreknete nekih stvari koje su bili, te stvari su bile deo našeg života. Studentskog života, aj tako da kažem, i tog nekog, kada nismo blogovali sve to. Na šta mislim? Mislim na stvari, recimo, ja ne pamtim kada smo mi otišli bez razloga, eto tako, u neku diskoteku. Ne pamtim kada smo otišli da popijemo piće, ne pamtim... Toliko smo propustili bitnih datuma, dragih ljudi, rođendane, godišnjice, dečije rođendane, slave, verske praznike, recimo, Božić, Uskrs, jednostavno nismo bili tu i morate da budete spremni da sve to žrtvujete zarad nečega što je vama bitno. Mi smo stvarno imali sreću što ljudima koji su stvarno oko nas i tim bliskim ljudima, to potpuno jasno od samog početka i oni to tolerišu. Ti moraš da postaviš prioritete, postoje prioriteti i moraš toga da se držiš i to je to. Sad, ako će to neko da shvati, neka shvati, ako neće šta... Da li ste vi spremni da to žrtvujete ili niste? Prosto ja jesam bio, nije da mi to ne smeta, voleo bih da mogu sve da stignem. Ja sam neko ko u stvari voli da sve odradi. Ja bih voleo da imam i posao i da se družim i jednostavno i da putujem i da odmorim i sve, ali nekako ne traje dan dovoljno dugo i nemamo toliko dana za sve to i onda prosto mora nešto da se kao žrtvuje. Meni je žao što je to tako, ali ja se nadam da ćemo ispraviti to nekada, nekako, na neki način, ali opet kažem, da li ste vi spremni da to žrtvujete, da to propuštate. Također morali smo da ulažemo. Kada kažemo ulaganja, na šta sve mislimo? Mislimo na edukaciju, mislimo na opremu, mislimo na vreme, mislimo na novac, ali ajde da krenemo polako. Što se tiče edukacija... Edukacija je najvažnija zato što, pogotovo ako niste iz te priče, niste iz internet sveta i ne znate kako, šta, gde funkcioniše, vi morate dobro da uložite ili u neki kurs, ili u neku obuku i to ne samo jedno, nego morate to da radite konstantno, non stop, morate da pratite trendove, sve što se dešava na sceni morate da znate i morate tome da se prilagođavate. Ako pričamo na primjer o algoritmu neke mreže, morate da znate da će to sada da bude aktuelno, ali da će za mjesec dana to sve se promeni. Dakle, šta god radili u ovom poslu, morate da budete spremni na to da non stop učite, da stalno čitate nešto novo. Da se menjate. Da se menjate, da se trudite da budete u skladu sa svim tim trendovima, ali da vama
vama bude prijatno. Ne morate da radite sve što kažu, da morate ovo na Instagramu. Feed mora da vam izgleda ovako ili onako. Mora, onako, ne mora. Vi morate da se trudite da budete ono što jeste, dakle kakvi ste ovako, kada nas dvoje na primjer pričamo, mi se trudimo da budemo takvi ispred kamere. Ponekad nam bude možda neprijatno, pogotovo kad se ne snimamo neko vreme, pa onda krenemo ponovo, pa onda budemo malo stignuti oficijalni. Ali obično na početku videa smo tako, onda posle kad se raspričamo kao... Da, uđete u taj štos, onda mnogo je bolje kad se opustite, nego kad se trudite da budete nešto što niste, i onda to bude mnogo teško i za gledanje i vama da to posle ponovo gledate pa da ispravite neke greške. Da, onda vidiš kao šta sam ovde sedeo, snimao. Imamo takvih videa, stvarno imamo i mi takvih videa gdje smo mi seli i stvarno smo pričali o temi koja je nama onako normalna tema i o kojoj stvarno imamo šta da kažemo, ali nam se video nikakav, nije nam se svidio uopšte način na koji se obraćamo. Kao da smo, ja sam to rekao, kao da smo na RTS-u čitamo vesti otprilike, ali to nije, to je neki grč koji nekako mora da se prevazi. Evo iskreno i sad vam kažem, mi dok ovo pričamo, mi to učimo. Znači, učimo da budemo onako skroz opušteni, ne znam da li to, ali verovatno ćemo nakon još 100 videa biti mi onako, ja jedno čekam da dođe. Maksimalno onakvi kakvi su sad je, to je što je. Sad je negde na pola, ja mislim. To je što je, da. Dalje što se tiče ulaganja, stvarno smo ulagali novac u sve ovo. Radili smo, odvajali smo i od džeparca i od plate i od svega da bismo mogli da priuštimo nama ta putovanja i da bismo mogli da imamo sadržaj. Dakle, to je bilo ulaganje novca u sadržaj. Jer je ovo stvarno, da kažem, skup hobi, posao, kako god. Zahteva određeno ulaganje, putovanja jesu skupa stvar, jesu najvrednija stvar na svijetu na koja možete da potrošite novac, ali jesu skupa stvar i tu stavku smo morali nekako da priuštimo. Pogotovo kada vi se odlučite da ćete da budete travel blogeri i onda sad putujete jednom godišnje, to nije travel blogovanje. Mi kada ne putujemo bukvalno nedelju dana, nas ljudi pitaju a gde ćete sledeće. To je ono što morate da shvatite, da ljudi od vas očekuju stalno neku novu destinaciju i neki novi sadržaj i vi to morate da im date ako hoćete da se deklarišete kao travel blogeri, da to radite. Isto kao što, na primjer, koleginice koje rade fashion, beauty ili šta ja znam, ne mogu da dozvole sebi da recimo kažu, ja se ozbiljno bavim recimo beauty, ja radim beauty, a snimaš se recimo za story jednom nedeljno, izbacuš jedan video u 3 meseca o tvojim favoritima. Mislim, to je stvarno, moraš da radiš ovo. Zamislite kao posao u smenama. Dakle, ti moraš svaki dan da radiš na kreiranju sadržaja, bilo to za društvene mreže, tvoj blog, YouTube, šta god, ali moraš non stop da radiš. Ovo je posao gdje ti stvarno si fleksibilan, sam sebi određuješ radno vreme, koliko ćeš da radiš, šta ćeš da radiš i sve to, ali svaki put kada nešto ne uradiš, ako pristupaš ovom ozbiljno, nećeš biti zadovoljan s ovom, jer znaš da si nešto trebao da uradiš, a nisi. Jako je teško biti, ako imate taj preduzetnički duh, ovo je stvarno posao za vas. Ako možete sami sebe da gurate. Ja nisam bio u tom fazonu, potpuno iskreno sada pričam, ja nisam bio u tom fazonu, što se tiče ovog posla, mene je ona gurala. Dakle, uvijek je govorila, uzmi ovo uradi, ovo mora danas da se završi, sad već znam sam, posljednjih godinu dana stvarno nema potrebe mi bilo ko šta govori, ali neko mi je trebao da me gura. Ako ste vi sami, hoćete da blogujete i možete sami da se naterate da radite, onda ovo je posao za vas. Da, stvarno morate da se gurate. Ja jesam u tom fazonu, idemo, radimo, ako je meni interesantno. Ako mi nije interesantno, ne može apsolutno niko ni nešto da me natera. I to svi ljudi oko mene znaju i verovatno su zato i odlučili ne da podrže cijelu ovu priču maksimalno, nego da prihvate to onako kako jeste i drugačije ne može. Šta god ona radi, neka radi, ja neću da se mešam i to je u redu i ja to duboko poštujem i... Zato smo zahvalni stvarno. Kad smo počinjali, drugi su nam govorili to nije realno, to nije normalno. I sad da nam ljudi kažu, znači sad ovog znači evo, pre 2 dana sam ja čula rečenicu, ali ti planiraš već jednom da nađeš posao. Okej, zašto nemaš radno vreme i ostalo, to su sve priče koje će ljudi da vam pričaju maksimalno, koji ljudi će da se trude maksimalno, da vam objasne da vi morate da imate posao. Ljudi, ovo je nama posao, shvatite to, ako hoćete, ako nećete, nađite drugu žrtvu, šta god. Morate da uložite u opremu.
Oprema je jako bitna. Bitna je zato što morate da imate dobar telefon, morate da imate dobru kameru, morate da imate GoPro, jednostavno to su neke stvari koje vi morate da imate da biste bilo šta od ovoga radili, jer vi morate da editujete video, znači morate da imate dobar kompjuter, morate taj video da snimite, dakle treba vam ili mnogo dobar telefon ili mnogo dobra kamera za snimanje. Vlog kamera ili šta god ima toliko, ali stvarno ćemo uraditi jedan poseban video da vi vidite šta mi tu sve koristimo od opreme. To sada nije tema, ali stvarno morate da ulažete novac u opremu. Džaba vam, ako vi putujete i sve to, ako ne možete to da zabeležite, ako je loš recimo fotoaparat, pa jednostavno slika ne izgleda dobro, nikome nije primamljivo, niko ne bi želeo da kada vidi vašu fotografiju, iako je možda dobar, ne znam, kadar i sve to, loš kvalitet, jednostavno jako je bitno da ljudima dočarate tu destinaciju, odnosno to što vi vidite, onako kako vidite ili što bolje. Potrebno je ulaganje definitivno, i u opremu. Jer i ta fotografija, i video, i tekst, i bilo šta što vi kreirate, to je sve sadržaj i to je sve ono što privlači ljude da gledaju vaše slike, snimke, vaš Instagram, šta god radite. I to je još jedna bitna stvar, društvene mreže. Morate da budete aktualni na minimum 3 društvene mreže. To je ono što smo mi napravili jako veliku grešku, gdje smo se mi u početku stvarno fokusirali samo na Instagram i na blog. Znači, to nam je bila najveća greška. Kardigalna greška. Najveća greška, zato što smo mi bukvalno uložili svo naše vreme u Instagram i u blog. Nismo radili na Facebooku, nismo radili na YouTubeu, nismo radili na Twitteru uopšte. Ništa nismo postavljali tamo. Sve, mislim, postavili smo kao share neki onako automatski. Jedan video na YouTube bez veze, to se deli na Twitteru i to je to. To nije sadržaj. To je samo, bukvalno ajde da otaljam to, ali to nije to. Dakle, vi morate stvarno da sednete i kažete, aha, sad ću ja da snimim video. Sad ćemo mi da snimimo videe. Da, ovo radim za Twitter, Pinterest i šta sve. Šta god vam, Vero, šta god vam je blisko, šta god vam je... Da, ali trudite se da to budu popularne mreže. Mislim, vi na Veru možete da se registrujete, ali to sad koristite 3 čoveka u Srbiji, tako da vam to, ne znam koliko može da vam... Ja verujem u Veru. Da. Verujem u Veru. Samo ti verujem. Ja se nadam će jednom dan, to, okej. Sve jedno, u svakom slučaju, dakle, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter i blog su nešto što morate da imate i na čemu morate da radite od početka, konstantno, non stop, ako hoćete da rastete na svim mrežama realno i uporedno, jer mi, na primjer, sad imamo 10.000 na Facebooku, a imamo 20.000 ljudi koji nas prate na Instagramu i to je samo razlog. Ta razlika je samo to što smo mi na Instagramu bili aktivni. Dok je na Facebook išla po jedna slika nedeljno, s vremena na vrijeme. Međutim, sad smo počeli da ubacujemo kratke videe, onda smo počeli da ubacujemo, ne znam, albume sa putovanja, znači bukvalno slike tamo gdje nismo mi i to. I sad se vidi pomak. Tačno se vidi pomak. Mislim, mi imali smo na fotografijama 10 lajkova, sada bude 100, 200 lajkova, sve zavisi od fotografije, naravno. Što se tiče YouTube-a, mi stvarno još uvijek učimo sve ovo, ali što se tiče... I to ništa nismo promovisali, stvarno se trudimo da maksimalno prirodno dođemo do ljudi, jer, mislim, totalno bi bilo bez veze da mi sad iskačemo na početku svakog i da čao ljudi, mi smo Saša Nemarić, Tigla kakva kravata, mi putujemo, a i vi nas zapratite. A sad nastavite slušate stoju, naprimjer, dok se kupate. I mene stvarno nervira, dok se tuširam, pošto imam neku playlistu koju pustim, ono dok se tuširam i sad ja pustim i ono mi iskuči neko. Ti očekuješ da tebe zapratim. MC mi prekinula pesmu, osobo, ja tebe da pratim. Znači, nisi dobro targetirao. Okej je promovisati se, ali nemojte to da radite previše agresivno. Ja i dalje smatram da ceo ovaj internet treba da se fokusira na lepe stvari, zato što i korisne. Puno ružnih stvari se dešava van cijele ove priče i zašto bi se mi sad tu kidali ako nema potrebe. Otprilike sve te ružne stvari dobijaju i više medijskog prostora nego što zasluži. Na kraju cijele ove priče, kakva je realnost? Znači, šta je ono što se krije iza kamere i kakav je naš život stvarno? Često dobijamo pitanje, odnosno ljudima nije jasno zašto smo mi umorni, a tek smo se vratili. Vrlo interesantno. Sa odmora. Da, sa odmora. Sa odmora, znači pod znacima navoda, sa odmora. Pitaju nas, kako, ti bi da odmoraš, a sad si došao sa mora.
Realnost je mnogo drugačija. Ljudi kada se sklanjaju od sunca, mi smo tada na suncu i snimamo. Imate snimak sa Zanzibara, pa pogledajte, tačno se vidi popodnevno sunce i zalazak sunca. Koliko sati je trajalo snimanje tog videa, koliko smo obroka mi propustili, jer nas drugari iz grupe zovu kao ćete s nama na ručak, ne, nećemo, u sledećem trenutku ćete s nama na večeru, ne, nećemo, a mi se nismo pomerili sa mesta gde smo snimali. Kada je najjače sunce, mi smo tada na plaži, slikamo, snimamo, ronimo i šta god, dakle, u najavi gorimo, propuštamo obroke, nismo sladoled pojeli. Da. Tamo, jer nismo imali vremena. Kad smo bili u Parigi, nismo pojeli bukvalno nijedan sladoled, jedan smo posljednji dan spali, kao pozor. Stvarno nismo pojeli nijedan sladoled, aj stani da pojedemo sladoled. I onda trčiš sa tim sladoledom da ga slikaš. Da, on curi. Topi, sve strane. I ti na kraju ne uživaš u sladoledu, nego se nerviraš zato što ti je sladoled svuda po tebi. Osim tamo gde treba. Da, u stomaku. Da, i onda staneš i kao, i ti ljudi kada te pitaju kao, ok, non stop odmaraš, baš te ti non stop putuješ, ne znaš kako da odreaguješ, sad već znam. Samo kažem, tako je. Jer ljudi uglavnom greše zbog tog neznanja. Oni ne znaju šta se krije iza svega ovoga i ne znaju kako mi stvarno izgledamo. I evo sad, odlučili smo da ćemo na sledećoj dalekoj destinaciji, moram da naglasim, na dalekoj destinaciji pokazati vama kako to izgleda behind the scene. Trudit ćemo se da vam, ako ja nešto radim, da vam ona sa druge strane snima kako to sve izgleda. Gde mi to sve stojimo, da li pazimo na saobraćaj ili ne pazimo, šta to sve jedemo, da li smo sada ustali pa smo odmah stali pred kameru, čime se sve vozimo, kako komuniciramo sa ljudima, recimo, ne znam, kako smo komunicirali u Africi i sve to. Trudit ćemo se da malo vidite kako to sve stvarno izgleda, da vidite da je sve ovo što vi vidite mnogo daleko od realnosti koja jeste i koja je nama super. Da, iako smo mi snimali vlogove i trudili se da hvatamo ceo taj neki spektar svih stvari koje vi možete da vidite tamo. Ja mislim da jednostavno nije dovoljno, nije tu bilo dovoljno nas i svih onih stvari koji se stvarno dešavaju. I to su te neke stvari koje vi ne vidite, ali možda bi bilo dobro da vidite. Da vidite kako to sve izgleda i da možda vidite da li biste vi tu uopšte mogli. Da li biste se usudili da krenete sa nama? Ajde, evo, ja bih volio sada, vi koji ste stigli do ovdje i gledali ovaj video, pišite nam dole u komentarima da li biste prihvatili vi, evo sada, da krenete sa nama na sledeće putovanje i da pratite bukvalno, ako je to putovanje od 10 dana, da 10 dana pratite naš ritam. Da radite isto što i mi, da ustajete kad i mi, ležete kad i mi, gledate u telefon koliko i mi. Pišite nam dole da li bi vam to bilo interesantno i da li bi svi kod vas usudio. Baš bih volio posle cijele ove priče i to da čujem. Znači, trial period. Da, Travel blogger trial. Da. To je bilo vrlo interesantno da povedemo neki par i onda da ga mučimo tamo da radi umjesto mene. To bi bilo hit, bi vama to bilo interesantno. U svakom slučaju, život travel blogera jeste lak, ali je i u neku ruku naporan. Meni je zabavno, ja volim da putujem, ja ne volim kada imamo pauze između putovanja, pravimo ih zbog njega. Poenta cijele priče je da život travel blogera je lep. Jako lep, jako sadržajan, bogat u smislu da širite vidike, da upoznate fantastične ljude, fantastične destinacije, da imamo priliku i to je, ajde da kažemo, ovo je prva stvar koju bi popeo kao benefit ovoga što radimo, to što smo konstantno zajedno. Jeste, da, to je stvarno, znači mi nemamo ono da ja idem na posao, on ostaje kod kuće. I to nam je super zato što stvarno se lepo slažemo i na tim dalekim destinacijama. Pogotovo. Ne samo na dalekim destinacijama, nego bukvalno prvi put kad smo otišli na more, shvatili smo da definitivno, to nam je to, taj avanturistički duh koji baš tinja u nama i ne da nam mira i stvarno to teško objasniti. Jedva čekamo da odemo na sledeću destinaciju i kada neko... Da vam pokažemo gde je to. Da, i kada nam neko kaže kao jao, pa se umorite nekad, ne umorimo se, mi stvarno to volimo. Umorimo se, a ti nekako ne osjetiš taj umor kad radiš ono što voliš. Da, stvarno, jer to je ono što... Ja stanem pred kameru i snimam, recimo, meni su početnici toliko veliki da na dodiru osjećam da su naduveni, ali jednostavno meni nije problem da stanem da ispričam sve što se dešava. Osim kad me nekad loš dan, kao u Romalijani. Kad sam gladan, kad mi je hladno i kad nemam gde da fotkam. Zna da bude jako loše. U svim drugim situacijama mi je stvarno drago što ovo radim i ne vidim nikako trenutno da radim nešto drugo. Jednostavno mislim možda nikad. I možda nikad. Da nikad. Ja mislim da će ovo da nam ostane definitivno kao neki
posao do kraja života, Da. jer stvarno je ovo Ako ništa nešto... drugo, možda nećemo ovo raditi, ali nikada nećemo prestati da delimo putujemo, sa vama da istražujemo, sva ta da, mesta da. koja obilazimo i sa vama delimo naša putovanja i da vam dajemo savjete kako da se bolje snađete, da li je to za parove ili nije i sve ostalo. Trudit ćemo se maksimalno non stop to da vam prikazujemo i to je ono što možete da gledate na našem YouTube kanalu. Biće tu i nekih drugih razgovora, tipa pitanje i odgovori, odgovarat ćemo na vaša pitanja. Koje nemaju veze sa travelom. Koje nemaju veze sa travelom, naravno, tu smo da vam pomognemo i nekim drugim situacijama ako možemo. Ako imate ljubavne muke, pitajte, i bilo je i toga. I to smo rešavali, bilo je svega. Isto tako pričat ćemo o stvarima koje koristimo, o kozmetici, o garderobi, o gadgetima koje koristimo na putovanjima. To vam je stvarno bilo jako interesantno uvek. Ima tu i nekih novih stvarčica, ali ostavljam za neki sljedeći video. Još jednom da kažemo da smo zahvalni na svemu ovome što radimo, što imamo, što smo pronašli sebe. Vama, budući travel blogeri ili blogeri ili šta god radili ljudi, radite ovo sa punim srcem, verujte u to, gurajte ako vam kažu nemoj to da radiš. Ako ti misliš da je to, radi to, negdje ćete to odvesti sigurno, možda do neke druge profesije. Ko zna, ali ako ti misliš da je to vredno i da to treba da radiš, radi. To je to. Otprilike to je to. Tako izgleda život travel blogera. Da li nam se svidio ili nije, pišite nam dole. Šta biste voljeli da snimamo? Pišite dole, šta god imate da nam kažete, pišite dole, slobodno, odgovorit ćemo svima vama. Hvala vam na podršci, hvala što ste izdvojili vreme da gledate ovaj video, pogledajte šta smo pre snimali. Pišite nam šta dalje da snimamo. Prijavite se na naš kanal da vidite gdje mi to sljedeće idemo, jer uskoro smo na jednoj lepoj letnjoj destinaciji koja sigurni smo će vam biti toliko interesantna da će bar 50% vas otići na isto. Da, i što je najzanimljivije, tamo sezona tek počinje, tako da imate vremena da se spremite za to. To je naša omiljena letnja destinacija. Bila i bit će za... Dosta, već si mnogo otkrila. Vi koji nas pratite malo duže, recimo 2 godine, znate o čemu pričamo. Tad smo otprilike počeli da pričamo, nije bitno, ne možemo više ništa da vam kažemo. Dakle, ne znam kada će ovaj video tačno da ide, ali za nekoliko dana, možda već sad, mi smo na novoj destinaciji. Najbolje ćete pratiti ako nas pratite na Instagramu, dakle Insta Story, obavezno da saznate gdje sljedeće idemo i subscribe dole. To je to ljudi, hvala vam puno što ste nas gledali. I vidimo se na novoj destinaciji. Ćao ljudi! Ćao!